I pozdrav ljudi, evo nas u novom videu, novo otvaranje tu, u pitanju je Redragon miš, naravno wireless, što znači da je bežični, u pitanju je model M913, jako dobar model, Impact Elite, koji je fenomenalan s obzirom da nudi jako, jako puno za neku cenu između 40 i 50 evra. Ono što smo već i očekivali od Redragona jeste kvalitet na prvom mestu i plus 3 godine garancije na sam proizvod. Što se tiče tehničkih karakteristika, ovaj miš nudi 16.000 DPI, što je veoma fascinantno za jedan miš. Nećete imati nikakvih problema prilikom instalacije softvera, jako se lako podešava. I ono što je najbitnije, veoma je lagan. Plus imate sa strane tastere koji vam mogu pomoći ukoliko ste profi gamer, tako da verujem da će vam se svideti ukoliko se odlučite za isti. Ali hajde najprije da pogledamo samu strukturu miša. Dakle, ovdje dobijete taj neki kabel koji je pleten. U pitanju je USB C tip, što je mene iznenadilo. S obzirom da većina njih dolazi sa standardnim USB mini, ali generalno ovdje to nije slučaj i velika pohvala za Redragon radi toga. Sa strane imate ove numeričke tastere koji su odlični, njihov odziv je fenomenalan, scroll točkić i podešavanje DPI. Dakle, gore imate veći DPI i dole imate podešavanje za smanjenje DPI-a. Ovdje imate na donjoj strani Eco mod, gdje možete da isključite čak osvjetljenje. Imate i to neko malo dugme koje vam omogućava da podesite i osvjetljenje i tako dalje. Sve ćete to vidjeti i u uputstvu koje se dobija naravno uz svaki Redragon proizvod. Mada manje više samo uputstvo vam i nije toliko potrebno. Dobijete i stiker koji izgleda lepo ukoliko želite da ga zalepite negde. Što se tiče samog odziva tastera, odličan je. Testirao sam ga u nekoliko igara, tako da mogu reći da je izuzetan i da prilikom korištenja nije pravio apsolutno nikakav problem. E sad, što se tiče same cene ovog miša, cena je negde između 40 i 50 evra, mada negde možete da ga nađete čak i na nekim akcijama za jeftiniju cifru. Ono što je interesantno kod samog miša jeste da prvenstveno prije nego što ga uključite bilo bi poželjno da ga napunite. Dakle, često se dešava da on jednostavno ne može da radi dok se makar ne napuni jedno sat vremena. Eto, to je ta neka preporuka ukoliko dođete do ovog modela. Evo ovdje možete da vidite izbliza kako sve to izgleda. Tu imate inače i indikatore što se tiče DPI. Dakle, imate ta četiri indikatora. Evo što se tiče kabla, rekao sam da je pleten, što je velika pohvala. USB-C tip, mnogo dobar. I ono što je mene jako iznenadilo i što je velika zaista pohvala, jeste što ako ne želite da koristite miš bežično, možete da ga koristite i kao standardni miš. Dakle, putem USB-a se može povezati. Eto, to je ta neka velika, velika prednost ovog modela. I zato bih mu ja dao između, recimo, ocena nek bude od 1 do 10, čista desetka, stvarno. Znači, ovo je prvi model koji me zaista oduševio i kojem jednostavno nisam mogao da naćem zamerku. Apsolutno nijem zamerku. Stvarno fenomenalno. Što se tiče samog osvjetljenja, ono je odlično. Imate tu više modova. Dakle, nećete apsolutno imati problema. Inače, ovaj Eco mod koji imate, on vam je tu čisto da uštedi struju. Eto, to je nešto što morate da znate. Ali vi svakako možete osvjetljenje da isključite. To smo vidjeli i na više različitih modela samog proizvođača Redragona, što neki proizvođači nemaju, on ima. I također ide pohvala i za to.
Prilikom testiranja samog miša u nekim igrama uopšte nije bilo bugova, dakle nije bilo nekih problema pri radu samog miša, što je jako pohvalno, jer kada dođete do ovakvog miša, očekujete samo najbolje. Pretpostavljam da da. Što se tiče ovog numeričkog dela, vi možete da ga programirate. Dakle, vi možete da uđete taj softver i lepo podesite šta vam odgovara. Neki tasteri mogu da rade, neki mogu i da se zaobiđu. U svakom slučaju, ono što je jako bitno kod ovog miša jeste to što vi uvek možete da ga koristite i kao standardni miš. Eto, to je ono što sam malo čas rekao, a što je jako bitno, da ako u kojim slučajem vam se istroši baterija na istom, a nemate vremena da ga punite i tako to, ne želite da čekate, jednostavno uključite vaš USB kabel u njega i naravno možete da ga koristite kao i da je standardni miš. Tako da, stvarno nemam reći. Evo sada ćete da vidite kako izgleda osvjetljenje. Inače, čak i u mraku miš izgleda fenomenalno. Imate neke jako dobre boje. Može se reći da je onako, ne može se reći da je elegantan, ali imate neki šmek. Ima definitivno nekako futuristički dizajn što se meni jako sviđa. I ono što je mene, ajde da tako kažemo, oduševilo kod samog osvjetljenja jeste što nije previše napadno. Dakle, imate samo ovaj logo koji svijetli, malo nekih detalja sa strane, točkić naravno je također ukrašen iluminacijom. Tako da može se reći da su odradili jako dobar posao. Evo sada možete da vidite kako sve to izgleda u mraku dok on menja boje. Stvarno je fenomenalno. I naravno, što se tiče samog izgleda i dizajna, tu je već očigledno da se radi o jednom veoma fino smišljenom modelu, gde vas ruke jednostavno neće boleti dok ga koristite, možete satima igrati i verujem da će jako puno da se svidi ljudima koji igraju neke igre gde vam je potrebno milion tastera, bukvalno, da biste mogli da igrate, tako da i sa te strane jako je pohvalno što je Redragon uspeo sve to da spakuje u jedan model i da jednostavno prikaže sam mogući kvalitet koji mogu da naprave za ovu cenovnu klasu. Sama cena je solidna i mislim da ne treba tražiti zamerke, barem ne za ovaj model koji je itekako bolji od svog prethodnika. Za one koji ne znaju, prethodni model je bio skoro potpuno identičan kao ovaj, ali je bio standardna verzija, dakle nije bio wireless, nije mogao da se poveže bežično, ali je samo kućište bilo pa skoro gotovo identično. Ali mislim da je ovaj model i takako skočio makar za 5-6 mjesta iznad prethodnog. Samo osvjetljenje, rad, sve je perfektno. Jednostavno, Redragon je uradio sve što je mogao da gamerima pruži maksimalan užitak. Hvala vam puno što ste ostali do kraja videa. Ukoliko vam se svidio, ne zaboravite da lajkujete i naravno da se subscribeujete. A mi se vidimo u nekom narednom videu. Do tada, veliki pozdrav!